razne igrarije i smicalice ovog poznatog umjetnika okupio je na desetine mališana iz našeg grada. Aktivno su učestvovali i odgovarali na pitanja, dokazali svoju kreativnost i pokazali da su hrabri nego odrasli. Večeras mi je bilo mnogo zabavno zato što sam mnogo što šta naučila i jedno što nisam znala sam naučila. A šta je to Uroš vas uradio? Kakve zagonetke je spremao? Spremao je zagonetke koje prosto moramo da znamo i koji imaju neki predmet svakako i predmet nam je pokazao i razne predmete za koje nismo znali zašto su ložene, smo naučili zašto su ložene. I kako vas je nagradio na kraju? Šta ste vi to dobijali za tačne odgovore? Za tačne odgovore smo dobijali ove loptice koje imaju iza njegovice inicijale i jako su dobre i ja sam svoju lopticu dobila pomoću svoje drugarice, nisam tačno rekla, moja drugarica zato što je već dobila jednu i dobila još jednu jer je tačno rekla, odlučila da da meni još jednu lopticu. Za sve tačne odgovore smo dobijali loptice, ali one su čarobne zato što ujutro kad se probudimo bit će nam lepši dan kada ih pogledamo. A zašto? Pa zato smajlić koji se smeje. Rad sa decom je najteži i najlepši posao na svetu. Kod dece nema neiskrenosti, oni to odmah prepoznaju i daju vam do znanja, ističe Petrović. Kako kaže, ovakve manifestacije su od velikog značaja za mališane. Pa ja bih rekao da smo malo poremetili prioritete i da se manje bavimo decom nego što bi trebalo. Oni su nam najvažniji. Kad pomisliš šta je najvažnije na svetu, vrlo teško je to odgovoriti, ali negde su deca nešto najbliže, čini mi se, što se može prići odgovoru. Tako da sve što uradimo za našu decu u tom ranom periodu odrastanja, jednog dana može da se pretvori u vatromet, u nešto lepo i veliko. Nažalost, važi i obratno, ako ih malo zapostavimo, dobit ćemo generaciju na koju možda ne možemo biti toliko ponosni. Uroš Petrović napisao je preko 20 knjiga za mališane, ali i odrasle. Dobitnik je brojnih nagrada u sferi rada sa decom, a podsticao je naciju na razmišljanje unutar kulturnog serijala Fazoni i fore, kao i u kvizu Lavirint na javnom servisu Radio televizije Srbije, kao tvorac Lavirinta i najteža prepreka za takmičare.